Šta treba? Kaži samo ti majstor. Pazi samo na žice ako ima. Svemu to izravnaj po rizvici. Te grane sve poravnaj da bude ravno. A po rizvici sve te krakovi seci. Hajde. Tako, sve to napravi reda. Tako da ima pravac. I ovo ovde. Samo žicu mora da vidiš. Da je ne zakačiš. Ja da zoomira motor. Kako se zoomira? Gde se zoomira? Gde se zoomira ovo? Ah!
Dobro, ako treba posle ću popraviš još nešto. Ako treba ću popraviš posle još negde. Sad možeš da raščišćavaš to, ja sam slobodan. Sitno, možda se trimer. Hvala lepo, jesam slobodan ja sad? Ne znam, ja snimi ovo. Ovde, nisi snima. Evo, tu je. Snimao sam, ali nemoj da trčiš sa kamerom da snimi ovo. Tu je tu. A nećeš do roštilja tamo, ne? Ima dosta to širine. Nemoj da pričaš, moram teći njima. Ne znam kako. Ti me slikaš? Hoću, hoću. Gde je tu, kod ograde? Ugasi ovo. Čekaj da snimim ovde šta imaš, šta si vam ako si ideš do kraja. Da vidimo šta ima ovde. Ova dunja ostaje, tako? Evo imaš i tu šta si pokosio. Da seko, evo ga, dud. E, lepo porasa dud, od kada ga sam ovo rezao.